Znaš koga bismo mogli da zovemo emisiju? Lidiju Vukićević. E, ovo je slika koja nikada nigde nije objavljena. Čovjek kad je dobro sam sa sobom, onda nema samoći. Pazi o mladinku, vidi je i tako nešto. Evo, ljudi, ja sam zaljubljen. A to je nešto najlepše što sam mogla da kažem, je li tako? Crn ili plav? Crn. Balkanskom ulicom sa Vesnom Dedić, nedeljom u 16:30 na Blic televiziji.